Dobar dan, dobar dan. Evo i dva drugara koja su me ugledala. I vidite oni kako reaguju. Ova dva drugara dobit će parče da se zaslavi. Dva drugara. Dobit će parče. Također dobija parče. I to im je to. Dva ulična. Dva jaka drugara koji su mene ugledali i oni imaju poobrok koji im je jako značajan. Došao sam da tražim Juliju ovde da vidim gde mi je crni panter Julija, gde je žuća, ali ih ne vidim. Znači, nosim ovde hranu za dan, za ove kuske, za... Da sam krenuo do dan, ali ne vidim, ali neku salamu imam za Juliju posebno, ali ne vidim ih sad, ne znam gde su, ponovo će dole dobiđem, ali ih ne vidim. A naletao sam na žuću i na ovog šarenka psa i to je sad to. Gladni su, samo tako su gladni. I jaki, a ja tražim Juliju. Između ostalog.